Messo. A samo da pročitam, molim vas. Gledaoci su Maji Nikolić dodelili prvo mesto na ovom izboru za mis. Zadruga čestita i Maji na ovoj tituli. Izvini, molim, potisla. Stani! Zove ga tamo. Kazniće nas. Kazniće nas jer Stanija i... Jesi tu? A gde nam je Kristijan? Evo ga tamo. Pa šta si se sago, čoveče, ne vidim. Kako hodaju, jebote, nemoći kako šiši. A kome? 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 A šta sad ja treba da uradim što sam pobedila? Hvala vam, publiko, narode, hvala vam što ste mi stavili do znanja da sam najlepša, najpametnija i najbolja riba. Hvala vam. Tako je. Bravo, gledajte. Tamarina pobeda. Čekajte, ljudi. Tamarina pobeda i organizacija izbora za misije svima vama donela hranu i piće na farmi. Tamara, hvala. A Majina nagrada je malo drugačija. Naime, Maja dobija priliku od zadruge da popravi šansu koju ste vi izgubili. Već znate da nismo prihvatili kazne za sluge koje ste pre neko veče osmislili. Ja pravim kazne. Ja i ti smo sluge. E, sad ću da kaznim. Molim vas, mogu li ja da pročitam ili ću ga ih cijepati baš u pismu? Čita, čove! Već znate da već osmislili. Sada smo odlučili da svakom narednom gazdi pomognemo ako ga sluge ne budu slušale. Tako što će Maja osmisliti 5 kazni koje će sve gazde do kraja serijala moći da upotrebljavaju. Uživajte u zasluženoj hrani i piću, vaša zadruga. E, slušajte sad ovako. Pošto me farmeri nisu podržali i pošto me niste izabrali da budem najlepša starleta ovde, jer ja sam ovde glumica u realitiju, e, ja ću sada sve nas da kaznim. Znači, ja ću biti kažnjena, pošto ću biti sluga do kraja realitija, ja ću sigurno da popijem jednu od ovih kazni, tako da ću se truditi da kazne budu najbrutalnije i najstrože. Znači, predlažem, jer treba da zapišem ili zadruga može da pamti? Beležam. Zadruga beležam. Samo da zabeležim, molim te. Dobro. Evo, ja recimo predlažem da... Kristijan pomogne i da nam zadruga da neke balvane ili daske ili nešto što možemo da napravimo kao 2 stuba i da prva kazna bude da onaj ko ne sluša, jer ja prva ne slušam gazdu, znači ja sam najneposlušnija ovde, onaj ko ne sluša da ga vežemo onim ruke i noge, vežemo ga konopcem za krave, za ta 2 stuba, ovako kao da je raspet i stoji na suncu 4 sata. To je prva kazna. Ej, ja sam dobila zadatak, ja ću ga ispuniti do kraja. Nema šanse. Pa izvini. Znači, evo, ako neko je mnogo 4 sata, onda 3 sata. Jesi čuo? Napravimo 2 stuba, pa onaj ko je kažen, ko neće da sluša, on će staviti 2 stuba u sred polja i napravit ćemo, imamo konopac od krava. I vezat ćemo ovako i taj neko ko je neposlušan. On će slušati gazdu. Čekaj, evo može, uzet ću tvoj. Ako hoćete da slušate, znači stajeće 3 sata na suncu svako ko je neposlušan. 3 sata na suncu prva kazna. Ali da je vezan konopcima za drvo. Razumeš? Druga kazna. Druga kazna, pošto si mi dala ideju polivanje vodom, da onaj ko ne sluša, da ga svi farmeri poliju sa jednom kopom vode. Pa da dobije upalu plumuće. Ja, na 40 stepena, si pametan. Voda iz bunara, Maja. Kofom vode, svi... Ja se kupam hladnom vodom, od kojom sam došao. Znači, to vam je zamena za bičevanje. Hoćete da budemo brutalni i bolje polivanje vodom. To je druga kazna. To je druga kazna. Slušaj dalje. E, si zapisao drugu kaznu? Ja pišu sam. Jeste, to je kazna. Alo, jedemo. Šta ako deca gledaju i ja ću stajati tako, teško ti... Pa jer ti teško da stojiš ovako na suncu.
Jer to neka kazna. Kome je to teško? Slušajte, neka zadruga odluči da li je 3 sata, 4 sata. Što se mene tiče, ja bi 5 sat. Znači, ajde, ako sam trener gimnastike. Utrnuli bi ti ruke i to je opasno po život u snimcu radim. Koliko? Sat vremena, okej? Pa sat može, ali... Možemo mi utrenirani, sad nema problema. Da, ali ne može... A mogu i 3 sata, nije problem. Žene će biti... E, ja ću da predložim, oni su rekli 5 kazne, ja ću da predložim recimo 7, ti piši 7, a zadruga neka izabere 5. Pisao sam sad vremena na suncu u kvalci. Ti kaži 5, to je sad dozvoli zadruga. Ne, ne, zadruga traži 5 kazne. Piši 10 sati na suncu. Ti si pred... Mi smo predložili 10 i nisu nam prihvatili. E, da, da. Pa šta je sad tu problem? Možda i tebe odbiju, to je tvoja volja. Piše, prva kazna 3 sata suci. 3 sata. Druga kazna povivanje koliko može svatiti. Veće da dozove, lekar ne može ti dozove. Pa dobro, ja ću dati 7, neka zadruga izabere 5. Treća. Druga kazna povivanje vode. Treća. Treća neka bude. Ne možeš malo lako. Pa dobro, ako ne može 3, može sat vremena. Ne, ne, ne. Evo, piši sat vremena. Znači, daj da bude kazna, da niko više, da svi slušamo gazni. Jer ovako ćemo, ljudi, baš ćemo svaki zadatak do kraja farme, ako ne postoji kazna. Zato što ja prva neću nikog od vas da slušam. Neću slušati Kristijana. Evo da pišu. A oči, evo, ja prva ću da prođem. Ja da sam gazna, ja bi prva spala u štali. Samo jedno pitanje. Jel vas nije sramota da dođemo u ovaj reality, da se javno ponižavamo? Jel to poenta ovog reality, da se javno ponižavamo, da držiš ovako, te polivaju, ovo ono, jel vas nije sramota? Koga nema ništa. Evo, mene je sramota da se prihvatite kazne, da sam u ovom reality, jer mi je ispod časti. I ne želim da pristepam. E, smiri se to što si izgubila i što više nisi. Ne, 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 govorim da kazne. Samo se smiri i ne da si... Mi samo kažem vezano za kazne. Mi Farme je Tamara i ako se drugi ljudi ne žale... I mi Tamara i mi Maja, kazne ove Jane. Ljudi, ja nešto se raspravljam, jer smo dobili zadatak. Izvinite što sam ja dobila zadatak da smislim kazne. Kome ne odgovara ima kapiju, nek ide kući. Znači, treću kaznu. Pišem. Treća kazna je... Da napravimo svinjac sa svinjama. Čekaj, čekaj, polako, da ga napravimo, ne postoji. Pa, znači, na polju ili ako postoji, pa mi smo imali svinjac na prošle pari. Dobro, svinjac. I da puste svinje unutra i prasiće i normalno da bude blata i da onaj ko je kažnjen bude u tom svinjcu sat vremena. Ali tako da mora da se uvalja u blato i kosu, kao u Survivoru i drugim realitima, totalno da bude prljav i kosu, i grudi, i guzu, znači u kupaćem kostimu, u svinjcu sa svinjama. Nije to ništa strašno, to je cool, sve, oparemo se kosti do jaja nam. Pa ja ću prvo biti kažnjena zato što vidi koliko kosu je. Može dalje. Četiri. Staj ti kažeš, čiča na ovo. Daj to ne slušam. Biće kažnjeni, bit će u izolaciji, ja vam stvarno kažem. Slušamo ovo. Znači, pa, onaj ko nije došao da se igra, ima kapiju i može... Pa nisam došla da se valjam u govnjima, nego da budem farmer. Hajde, malo dobro. Jer svim što zdravim pre bilo kakve kazne. Vidi što muškarci... Ovo je laprdanje jedno koje nema veze sa životom. Okej, nadam se da je tako, čekamo. Recimo da ću... Tako, nemoj to ozbiljno. Nekaj ga se niko ne plaši, pusti ga, bude. On samo tu ga prda, prda, pusti ga, bogati, ajde. To je treća kazna, četvrta kazna. Godi, ajde, godiš i najde. A ti ne piješ? Da. Sramota me čovjekom sa starim da razgovaram ovako. Da, zadruga, pa zato što je kreten uvek mi upada u reći. Daj malo, daj malo. Zašto? Zato što je najveća gledanost kad ja lupetam gluposti. Znači, četvrta kazna. Pa jeste, bravo je. Ja hoću i ti da se zahvalim žiriju. I drago mi je što sam pobedila. Hvala Bogu. Nadam se da sam zasluženo pobedila. I da nazdravim. I još jednom hvala. Neki za sreću. Živeli. Ajde, Ameri, pa što nismo svi nazdravili? Samo ste, kakvi ste vi pre boji ste. Pa nisi završila s kaznama, trebala si peti. Ma žena uzela da nazdravi, bre. Kakve džentlmen imamo. Stvarno smo seljaci pre 100 godina. Znači, slušaj, evo. Koja kazna? Peta? Četvrta. Evo imam još šanse. Da dobijemo? Da. Sedam sam, nisu mi doneli.
kiselu vodu, a doneli su ovde vino. I meni kiselu treba. Damara, živjeli makim. Draga, hvala publici što sam ispala viz. Za vašu kuću, kotao na pelet, Grande, Alfa Plan.